ili jednostavno ne vide, pa samo cepaju pravo, brate, boli ih uvo. I dobrodošli u novi motovlog. Šta ćemo danas da pričamo? A dok ne smislimo šta ćemo danas da pričamo, ićemo malo vude da promenimo malo rutu. Dok ne smislimo šta ćemo danas da... Jaj, čekajte. Da, dok ne smislimo o čemu ćemo danas da pričamo, vi možete slobodno da me zapratite na Instagramu. Nadam se sam lepo pokazao, jer svaki put failujem to kad pokazujem. To moram da navežbam, brad. Ili jednostavno uradim ono, zapratite na Instagramu, na Instagramu, na Instagramu, na Instagramu. I ono će lepo da bude. Jako je velika gužva u gradu i to mi niko nije jasno. Jer smo bukvalno bili zatvoreni 2 meseca u kućama, kao niko ništa nije smelo nigde da se mrda. Zbog tog nekog najopasnijeg virusa do sad, sad će odmah neko da se uhvati, pričao si da je opasan virus, sad pričao da nije opasan, ne kažem ja da on nije opasan, nego kažem da su ga oni predstavili kao najopasnijeg, a da sada ljudi se šećkaju kao da ne postoji. To je ono čemu ja pričam i to mi je baš onako, jezivo mi je to. Mislim, iskreno, ljudi nisu krivi, ljudi se šećkaju zašto ne mogu više da sede kod kuće ili imaju obaveze ili tako. Jednostavno, firme su počele da rade pa moraju da se šećkaju, da se vozikaju i idu levo desno. Meni nije jasno, vlast koja to sve dopušta. I jako mi se mrda vizir, morat ću da ga zategnem. I kažu da je to sve dopušteno uz poštovanje određenih mera. Evo, pogledajte malo oko sebe i recite mi da li vi vidite neko poštovanje nekih mera. Ja ne, sem ono u radnjama što ima, ne može jedno ili dvoje u prodavnicu i tako. Ja ovo ostalo ništa ne, znači bukvalno svaki 50. čovjek nosi masku, svaki 150. nosi rukavice i to pola njih nosi u kolima, tako da te maske... Od te maske i tih rukavica nema nikakve vajde. Tako da, to je meni smešno. Prvo, sam taj narod u šta veruje, a drugo, ta vlast koja jednostavno tako pusti sve i kao nije ničeg bilo šta vam je. Sad možete jednom i da radite, i da jedete po restoranima, i da se krećete gde god vi poželite. Kao da je jednostavno da je otišla korona i da je više nigde nema. Ja ne znam, ovi vozači automobila, da li oni vide kad motociklista da migavac, pa pokušavaju da se provuku pored njega, kako oni ne bi stajali, ili jednostavno ne vide, pa samo cepaju pravo, brate, boli ih uvo. To mi samo nije jasno, zašto svaki put me ono prođe jeza, kad tako krenu da mi se lepe, ono, sve bliže i bliže i bliže. I bukvalno čekam trenutak kad će neko samo da me pične, brate, to je to. Iskreno, nedostajala mi ova vožnja po gradu, pogotovo zato što mi je mnogo zanimljivije nego po selu da se vozim, jedino što smaraju semafore. Ali to je sastavni deo grada, jebemo majku. Iskusno izbegavam onu patrolu koja je vamo levo parkirana, zato što ne mogu da palim kratka svetla, jer sam nameštao osigurače, to jest menjao sam staklence sa običnim, to ste vjerovatno već gledali, i od tad nisam punio akumulator uopšte. A pre nego što sam to uradio je akumulator već bio ispražnjen, tako da, mislim, do neke granice ispražnjen. Tako da, bukvalno čim upalim kratko svetlo, meni se isprazni akumulator do te granice da ne mogu posle da startuje motor. Tačnije, okrene jedan put i posle toga ne mogu više ništa da mu radim. Baš vam kažem, baš mi je nedostajala ova vožnja, baš mi prija da protutim ovako. Tu inače moja autoškola. U
Da, u prošlom videu sam išao pokupim fotoaparat jedan, fotoaparat s kojim ću pokušati da vidim da li će da pravi kvalitetnije snimke od telefona. E sad ja čisto sumnjam u to, jer telefon ima prvo jaču kameru od njega, pošto je to malo stariji fotoaparat. Ali se nadam jednostavno da ipak je fotoaparat za to napravljen, da bi telefon trebao ipak da pravi manje kvalitetnije snimke nego sam fotoaparat. Desi mi se ti nabuzio sad tu ispred, jebe. E, zbog ovih autobusa je meni puklo kvačilo jedan put. Zato što oni toko mile iz 6 puta savijaju autobus, brat. Ja to prvi put vidim, a i ovi, hvala Bogu, iz druge trake isto mile. Ja mislim da sam dovoljno pričao za danas. Koliko ste novi na kanalu, obavezno pritisnite subscribe kako bi bili obavešteni svaki novi video koji će izaći. Stisnite zvonce. A kako bi vi predložili neku vašu temu koju vi želite da ja snimim, zapratite na Instagramu i tu slobodno možete mi pošaljete šta bi vi želili da ja snimam. To je šta vas interesuje. Da li ima radar ovamo ili ga nema. Kad je lepo vreme može sve lepo da se vidi, ali ovako malo teže. Imam jedno pitanje. Ukoliko me prati neki iskusni motociklista, kada stisnem prednju kočnicu, bukvalno osetim, evo, nekad ne osetim, obično prevećim brzinama, kao vibraciju dok stiskam kočnicu, kao da osetim ovo guljenje diska, evo, na tu foru nešto. Ja se iskreno nadam da mi nije kriv točak ili tako nešto, jer pre stvarno nisam to osjećao. Sad evo, prvi put, naravno, posle menjanja gume, možda ga ja nisam lepo nešto naštelovao, da sumnjam u to. Da, ja sam krenuo da odjavim videoklip, jebati. To je bilo to za danas. Uživajte u ovom lepom vremenu, kupite sebi Kimka, a mi se vidimo do sledećeg videa. Pozdrav! Mm-hmm.